Miloš Nikolić je mladi Svilajnčanin koji za kratak vremenski period ostvario veliki fudbalski napredak. On se ostvario kao igrač u evropskim klubovima. Svilanac je do sad imao mnoga sportska imena. Jedno od njih je Miloš Nikolić, 26-godišnji fudbaler. Prve fudbalske korake je napravio u Svilajncu, ali je vrlo brzo prepoznat kao talenat i nastavio karijeru u Jagodini, Vranju, Kraljevu, pa sve do ove sezone kada stiže do Lige Evrope. Prešao sam u jedan veliki klub, Spartak Trnava, sa velikim ambicijama. Završili smo godinu na 4. mestu i izborili smo plasman za kvalifikacije za Ligu Evrope. Taj drugi deo isto bih okarakterisao kao jako uspešan. Početak sezone 2015-2016 igrali smo i Evropu, to je da kažem i neki moj debi u Ligi Evrope. Lepo smo gurali, pobedili smo u prvom kolu, smo izbacili Olimpik iz Sarajeva. Posle nam je došla ekipa Linfield iz Irske, međutim smo kasnije naišli na baš jakog protivnika, PAOK. Bukvalno su nas izbacili zbog gola u gostima. Tako da kad se sve sabere oduzme, ja sam stvarno jako zadovoljan i srećan sa prethodnom godinom. Svaki mladi čovek, koliko god bio uspešan, uvek ima želju za još nekim iskustvom više. Želja Miloša je da se oproba u Premier ligi. Što se tiče lično mene i mog napretka, uvek postoje neke ambicije. Ja sam neko ko strašno voli englesku ligu i taj stil igre, a volao bih da taj cilj koji sam sebi postavio jednog dana i ostvarim. Međutim, ne znam koliko je sad to realno reći da iz ove perspektive mislim, sve je moguće, ali neka realnost ide drugim tokom, vidjet ćemo ponuda nekih ima, ne bih sad da nešto pričam. Unapred mislim da najbitnije za mene da, što i svi sportisti ističu, da budem pre svega zdrav, a polako vidjet ćemo šta će sve da nam donese. Kao fudbaler sa već određenim iskustvom žali zbog stanja u našoj reprezentaciji jer imamo kvalitetne pojedince, ali i veoma slab nacionalni tim. Mislim da imamo veliki broj kvalitetnih fudbalera. Ono što mislim da smo izgubili to je kult reprezentacije. Mislim da još od Radomira Antića se nije našao neko ko bih mogao da napravi jednu takvu kompaktnu cijelinu i da spoji sve to u jedno. Mislim da nekako svako vuče na svoju stranu, da nema sloge i mislim da uz svo dužno poštovanje prema svim selektorima, mislim da još uvek od tada nismo našli čoveka koji bi sve to nekako napravio da svi dišu jednim plućima. Ovaj mladić ima veoma lepe snove i na putu je ostvarenja, ali je zbog toga veoma retko sa svojom porodicom i u svom rodnom gradu. Dolazim često, mi imamo generalno jako kratke pauze, to je sad u decembru ta jednomesečna pauza i za leto je tih nekih 2 nedelje, što je stvarno jako kratko za godinu dana. Ono što mi se jako sviđa je taj prirodnjački centar, što bih istakao, prelepo izgleda i fantastična stvar, vidim da se stalno nešto radi, da se gradi, što je stvarno super i mislim da trebaju ljudi koji vole da volim što su ambiciozni i što pokušavaju da i u ovim teškim vremenima da izdignu grad na neki viši nivo, koliko god je to moguće sa sredstvima i u generalno vremenima u kojima živimo. Iza svakog rezultata i uspeha je veliki rad i napor, ali kada se nešto radi sa ljubavlju, onda ništa ne predstavlja napor, već samo način do ostvarenja cilja. Tako je i ovaj mladić sa ljubavlju prema fudbalu krenuo putem novih iskustava i stigao do velikog evropskog takmičenja.